Jedan od najzastupljenijih i sigurno jedan od najboljih glumaca novije generacije, voditelj, sjajan voditelj, nesuđeni jato pilot, nesuđeni fudbaler, ali danas definitivno moj suđeni gost Milan Kalinić. Dobar dan, dobro mi došao. Dobar dan, Tamara. Izuzetno mi je drago što sam došao ovdje kod tebe u emisiju. Zadovoljstvo je moje. Radimo otprilike godinu i po dana i taman toliko nam je trebalo vremena da nekako uspemo da te dovedemo na našu televiziju. Pa dobro, da ti kažem nešto. Evo, ja sam, čim sam dobio poziv, ja sam tebe nisam mogao da odbijem nikako. Dobro, to sad moraš da kažeš. Drugačije ne možeš. Ne, stvarno. Ti si prilično medijski zastupljen u svim svojim profesijama, i voditeljskoj i glumačkoj. Ono što sam danas htela da pokušam da saznam, koji deo sebe nisi eksponirao? Kojim delom sebe se nisi predstavio tako da možemo smatrati da smo u pravu za ono što mislimo o tebi? Jesi zadovoljan utiskom koji imamo o tebi? Pa da ti kažem nešto, Miši, lepo, ja ti kažem, ti si, gledam ti emisiju malo kad nekad i sjajno radiš ovaj posao, jer ovo prvo pitanje je izuzetno lepo i neobično i nisam nikad dobio takvo pitanje. To očekujem da kažeš za svako moje sljedeće. Ne, svaka čast. Svaka čast. Pa ja sam već toliko dugo, da kažem, pred očima javnosti da su mnoge stvari znaju o meni, i ono sve što je tačno, a i znaju ono što je netačno. To jest misle da znaju tačne stvari. Zašto? Zato što sam ja toliko bio eksponiran i nekako sam stalno bio u nekoj... Interesantan sam medijima, ne znam zbog čega. Ja se stvarno niti se ponašam tako, niti pravim od sebe. Ja vodim jedan jednostavan, lepo si rekla, nesuđeni fudbaler. Jedan jednostavan sportski život, sada i porodični. I zaista ne dajem toliko elemenata medijima da prave neku lažnu sliku o meni, ali izgleda da sam interesantan. I sada, da li sam uspeo nešto da sakrijem, to je da li ima neki segment? Pa ima sigurno. Recimo, ubeđen sam da ljudi ne znaju dovoljno dobro kakav sam roditelj. To je da bi se iznenadili time kad bi vidjeli kakav sam roditelj. Kao što si, jer me obično druga, kao kad sam se ženio, svi su bili iznenađeni, jel moguće se ti ženiš? Nisu mogli da me, verovatno nisu mogli da me... Koliko si sam doprineo da te ljudi dožive na takav način? Da te smatraju čovekom koji će se vrlo teško skrasiti pored jedne žene? Pa verovatno. Da te smatraju čovekom koji ne provodi puno vremena kod kuće, nije dovoljno možda posvećen, a sve je opozitno ovome. Pa za to da ću se teško skratiti pored jedne žene sam... Sigurno ja dosta tome doprineo, ali tad sam bio momak i jednostavno sam živeo... Bilo je dozvoljeno da se tako ponaš. Da. Ovim da smatraju da sam neko ko nije puno kući i ko možda nije na pravi način se ne bavi roditeljstvom, mislim da je to sada, da nisam ja toliko tome doprineo, da je to možda neka slika koju ljudi... zbog medija, zbog priča, rekla, kazala. Da, imaju generalno javnim ličnostima i o tome koliko si propraćen, koliko angažovan. Ja doživljavam i dan danas da ljudi kad me vide u redu, znači ipak je ovo Srbija, ne znam što se ovde, znaš, ljudi misle da mi ovde poznate ličnosti smo onom kao u Hollywoodu, a razlika je u tome što sve negativne stvari koje prate jednu javnu ličnost mi trpimo isto kao i ljudi koji su poznati u nekim boljim zemljama, jačim, a sve te pozitivne stvari su na mnogo, mnogo manjem nivou nego kod nekih pravih, kod nekih, mislim, velikih zvezda hollywoodskih. I ne samo, ne mora hollywoodski, nego uopšte u nekim ozbiljnim zemljama. E, i onda se ljudi tako nekad iznenade, često puta sam ono kad me vide u redu, kao ti čekaš red, ti ideš u prodavnicu, ti. Mada sigurno ima i drugačijih situacija, kada ljudi iz tog razloga što poštuju tvoj rad, znaju te sa televizije i imaju neku vrstu... te empatije prema tebi, ustupete i svoje mjesto u redu i učine neke lepe stvari. Naravno, ima i toga, ne mogu da kažem, kažem ti, ta popularnost ima svojih pozitivnih strana, međutim, meni je jako neprijatno u tim situacijama. Ja nikad to ne koristim, znači, gde god se nađem i kad hoće preko reda da me puste, pogotovo ako to rade tako da svi drugi vide.
Znači, užasno mi je neprijatno nikad to... Znači, tvoj stav je u redu raditi pogrešne stvari ako to niko ne vidi? Ne, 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 nije, nije, nego kažem ti, pogotovo kad je ta... Mislim, ne volim da koristim te situacije. Obično tebe u neprijatnu situaciju stavljaju drugi, ne stavljaš sam sebe. I obično zbog tih drugih neko može da stvori neku sliku lažno tebi. Naprimjer, banalna stvar... Ili banalni primjer, da ti kažem, uđeš negde i sada svi skoče da lete oko tebe, da skaču oko tebe, da ti pridaju veliku važnost. I to nekim ljudima sa strane, oni odmah to reflektuju na tebe i kažu, vidi ovog šta glumi, kako se ponaša. A ja se zaista... I ne radiš apsolutno ništa. Ništa i nešto što ne radim, nego mi to maksimalno ne prija. I odmah se stvori neka slika zbog toga kako se drugi ponašaju prema tebi, svi reflektuju to na tebi i kažu, ma, uobražen, pojavio se, moraju svi da lete oko... Ali to je nešto sa čim, posle godine i po dana, verovatno i ti se nosiš sa tim sličnim stvarima. Snalazim se nekako. Da. Ono što je karakteristično za sve tvoje glumačke i voditeljske angažmane je taj humor koji uvek provejava kroz tvoj način ophođenja publici, tvojim kolegama, svima sa kojima dolaziš u neposredan kontakt. Meni se čini da je humor jedan od najbenignijih načina da ljudima saopštimo istinu u oči. Koliko puta si humor koristio upravo u te svrhe? Tako je, pa ja obično humor... U stvari, ja mislim da i duhoviti ljudi, ljudi koji se skrivaju iza humora, to baš rade da bi, ili im je lakše, da kažem, nemaju hrabrosti ili nemaju, ili im vaspitanje ne dozvoljava da to na drugačiji način. Ja sam se kroz humor, ali ne zato što, da kažem, devojke vole humor i zbog toga, ali više sam se kroz humor i odvarao devojkama, jer mi je bilo lakše da kroz humor... Pretrpiš i eventualno odbijanje. Da, da. A i da prikriješ neku dozu te pozitivne treme koja se u tim odnosima obavezno javi. I tako humor u principu koristim u svim situacijama. Neko jednostavno zna da se uhvati u koštac s ozbiljnim stvarima tako kako treba ozbiljno. Zna da se svađa, ja ne znam da se svađam. Ja onda to sve nekako prebacujem na taj teren u kom se dobro snalazim. I onda moguće da je to neki odbrambeni mehanizam, u stvari, da dosta puta humor je u stvari neki odbrambeni mehanizam kod mene i uopšte kod ljudi koji... I suptilan način saopštavanja istine. Saopštavanja istine, pa da. Osobi preko puta. Lakše će prosto da upije cijelu priču. Kad onako pogledaš, dovoljno si već baratao humorom kao alatom, da si došao na nivo da možeš da pređeš i u satiru. Da li nekad razmišljaš da je granica između jednog i drugog? I kada bi u tom smislu mogao da budeš i ozbiljan kritičar nekih mnogo važnijih pojava u društvu? Ne razmišljam o tome. Ja jedino kad razmišljam šta god radim, pa i kada sam na sceni, mislim na voditeljski posao, ja samo razmišljam, naravno da nekad ne uspem, to su retke situacije, ali sam ja svestan da sam prešao tu granicu. Ja samo se trudim da zadržim dobar ukus, da budem vaspitan, da ne pređem u vređanje, u ponižavanje. O tome razmišljam. A o tome sad, da li će to biti satira, ironija, zdrav humor, o tome ne razmišljam. E sad, naravno da mi se nekad desi da pređem granicu dobrog ukusa, ne namerno, ali i onda se mnogi kritičari, ljudi koji popularno sada hejteri, naravno da se odmah uhvate za to, ali oni nisu svesni da ja prvi najbolje znam kada kažem nešto glupo, nešto što nije, što je prešlo granicu dobrog ukusa. I sam si sebi najgora kazna. Ja to prvi znam tog trenutka. Ali ljudi moraju shvatiti da kad radiš jedan posao, pogotovo voditeljski, da izgovaraš milijardu rečenica, pa mora da se nekad desi da, mislim, ali dobro je što ne bi bilo dobro da ja nisam svestan toga. Onda bi to verovatno ponavljao. Ja sam svestan toga i nekad se i ujedem za jezik, nekad, pošto obično emisije koje nisu live, odmah odem iza, kažem, izbacite ovo, to je bilo bez veze i...
Kad sad govorimo o montaži i o tome da se neke stvari izbace, to je suprotno uverenju da puno stvari improvizuješ. Koliko stvarno improvizuješ, a koliko je to sve unapred predviđen scenarijom? Sve. U Pinkovim zvezdama sve. Ja radim bez jednog slova scenarija. Od početka kad izađem na scenu do kraja sve je prepušteno, da kažem, ne improvizacija. Improvizacija može da bude kada ti imaš jasan put, pa na tom putu krivudaš levo desno. To su improvizaciju, ne možeš da imaš kada nemaš ništa. Znači, to ne može da se podvede pod improvizaciju. To je onda još širi pojam od improvizacije. Da, to je jednostavno stvaranje nečeg na licu mesta. Ali ja tako najbolje funkcionišem. Ja sad kad ovo pričam, ja ne pričam da bi se žalio, nego naprotiv, ja se zahvaljujem i produkciji Pinka i ljudima s Pinka što su... Na poverenju da ti to daju, eto, tako na autonomiju. Što su prepoznali to i što su shvatili da ja tako najbolje funkcionišem. I Pinkove zvezde su dokaz tome da... Ja sam veliki problem imao uvek, čak i u svojoj prvoj kući za koju sam radio, to je producentska kuća Emotion, gde sam pokazao, gde su upoznali oni prvi mene i zavoleli me tako kakav sam. Takvog spontanog, neposrednog. A onda su posle odjednom tražili od mene to, neki scenarijo, da se držim scenarija, da prvo mora scenarijo. I polako su nesvesno, kod mene svesno, ali ja sam im uvek govorio i ubeđivo da će to tići, da će dati suprotan rezultat. Znači, polako su nesvesno dobijali kontraefekat. To se tako otprilike dešavalo i na prvoj, jer ljudi... Ja razumem, ti moraš da imaš neke jasne stvari, moraš da napraviš, da imaš neki koncept. Ali u principu i mi imamo koncept u Pinkovim zvezdama. Zna se, idu pevači, pevanje... Da, taj grubi kostur cele priče se vidi. Razgovor sa žirijem, kad ide, šta. Sve se to zna, sve je to uvežbano. Ali nemoj sada da mi namećeš, pusti ovo, reč je, živa reč je najbolja stvar. Ali ovo sad sve vreme dok te slušam, razmišljam koliko si ti u stvari živi dokaz da dok se jedna vrata ne zatvore, druga se ne otvore. I da evo kad onako izanaliziram neke tvoje presudne, ključne momente tokom tvog života, eto, želeo si taj sport, pa se nije desio, pa taj poziv pilota. Onda si na kraju završio tamo gde si po meni, suma sumarum, i trebao da završiš. Apsolutno si. I ti si živi dokaz da stvari koje nam u jednom trenutku deluju kao možda najgore koje su mogle da nam se dese, vrlo brzo će nam se pokazati da su možda bile jako dobre. Jer da se sve ovo o čemu sada pričaš nije desilo, ne bismo te gledali u Pink zvezdama, gde smo videli tog pravog Milana, kog u stvari svi vole, pa i ti sam. Apsolutno si upravo. Apsolutno si upravo. Ja sam prvo trenirao fudbal, bio golman, kao i tvoj muž. Na moju nesreću, naravno, tada veliku, nisam se... A sada već sreću. Da, nisam se profesionalno bavio time. Ja sam u tom trenutku, pošto sam ja fudbal, naravno, to mi je bila ono prva ljubav, kao i svima. Ja sam fudbal dosta ozbiljno trenirao, to mnogi ne znaju. Sad možda i znaju. Ja sam stvarno, kad sam shvatio da neću biti vrhunski golman, najviše zbog mojih fizičkih predispozicija, falilo mi je nekih desetak santimetra i... Mislim, mogao sam, ali da radim ludački, to je pitanje bi šta bi bilo. Ja sam shvatio da ne gledaju na mene kao na neku perspektivu i to je bio taj prvi trenutak gde sam ja, ali sam bio još mlad. Znači, to nije bila takva katastrofa. E onda letenje je bila... Neka stvar moja, ona, posle fudbala, ili da kažem možda, ona prva prava ljubav gde sam ja sebe video, to je ono što volim, to je ono čime ću se baviti i moj ceo život je bio usmeren prema tome. Znači, gluma mi nije bila na kraj pameti, a kamo li voditeljstvo? E tu kad se desilo to da sam ja shvatio da je pitanje šta će biti s letenjem, to je bio prvi, stvarno sam to doživeo, jako teško. A možda još drastično teže, zato što nije ovog puta bilo ništa do tebe. Da, bravo. Prosto su bile okolnosti. U ovom prvom slučaju, kad je čovek sam, uslovno rečeno, svesno ili nesvesno, skrivio neku situaciju, lakše prihvata posljedice. Ovde nema ništa do tebe, prosto su takve okolnosti. Možda si u pravu, stvari ne možda, nego si sigurno u pravu. Verovatno mi je... I onda je dramatičnije. Verovatno mi je mnogo teže. Nepravda nas više boli. Jer sam ja sa svoje strane uradio sve što treba. Apsolutno sve. I ne što sam uradio, nego sam stvarno, ja sam bio
za letenje, kao i za mnoge stvari što sam radio, ali sam stvarno bio veliki talent. Ono što se kaže, imao sam pilotsku ruku. Jedan moj instruktor rekao, pošto sam ja uvijek bio privatno malo neozbiljna ličnost, kao što sam i sada. I jedan od mojih instruktora na akademiji je rekao, ti da si malo ozbiljniji, znači da se malo ozbiljnije još samo posvetiš letenju, daleko od toga sam ja bio neozbiljan. Ali je to uvijek bilo malo, ako mogu nešto da uradim sa toliko napora... Nema razloga za 2% više. Nema, ja sam taj tip. E, on je meni rekao, da si malo ozbiljniji samo bio, da si malo ozbiljniji, bio bi najbolji student ove akademije ikad u njenoj istoriji. Tako da, hoću ti kažem... To je nekako zajednička crta svih vas koji dobijete stvari rođenjem. Da prosto samom činjenicom da postoji talenat i da postoji prirodna predispozicija, nikad ne prevagnete tih 2% dodatnog truda. Ja sam zato... Za razliku od onih koji to moraju da kompenzuju. Da, pa sad ću ti reći, podsjeti me samo da ti za to kažem i zašto recimo nisam u Emotion, zašto sam se rastao sa Emotionom, baš zbog toga. Znači, htio sam samo da kažem da sam stvarno bio rođen za letenje, prvo sam voleo, drugo mi je išlo i onda se odjedan put dešava situacija takva kakva je. Ja shvatam da ću ja vrlo teško u jednom bliskom periodu tada postati pilot i sasvim slučajno upisujem glumu. Krećem da studiram, krećem malo da radim, televizija, onda uleće, mislim, voditeljski posao, totalno onako pada s neba. Ja prihvatam, ne znam ni šta uradim, u što ulazim. Ispostavlja se da je to nešto što ti kažeš, zašto mi je u stvari, zašto sam ja, aj sad mogu da kažem, možda i neskromno malo, ali zašto sam rođen. Što mi stvarno ide lako, dobro, lepo. I što ti kažeš, jednostavno sam imao više sreće nego pameti. To jest jednostavno to što mi je Bog namenio, to se tako i... ne možeš da pobegneš tomu. Da, i stvari su se desile baš onako kako su trebale. I u tom smislu, kad pogledamo tvoju voditeljsku karijeru, nisi se plašio ni jednog formata, ni tih letećeg starta koji je onako jedna totalno neformalna forma, emisija bez forme i kakve je prosto prepušteno sve vama i vašoj nekoj trenutnoj kreativnosti i energiji, pa do sve tih nekih uštogljenih formi, sam protiv svih i ostalo. Gde si se ti tu nekako najbolje osetio? Gde si onako bio najviše u svojoj koži? Pa u letećem startu sam uživao. Jer sam, kako ti kažem, bio sam totalno mlad, nov. Radio sam nešto ono što radim svaki dan. Znači, sve kao da sam u kafiću na ulici s društvom na treningu. Sedim s nekim ljudima, zezam se, to se posle emituje, ljudi se smeju tome, za to sam... I još i dobiješ novac za to. Odjedno sam postao plaćen za ono što radim svakodnevno, razumeš? To je bilo sjajno, uživo sam i Leteći start je stvarno postala kultna emisija. Nema ko ne pamti Leteći start i ko nije voleo. Malo ljudi ima ko nije voleo Leteći start i Anu Mihajlovski i mene u njemu. I to sam uživao. Izađi na crtu, sam obožavao. To je emisija koju da sam ja smišljao i pravio neku emisiju za mene, ne bi bolje smislio. Sport, takmičenje... Dobro, i tu ti imaš tu crtu. Razne igrice. Videlo se da se ti stvarno trudiš, da to bude fair. Uživao sam. Da bude fair, da bude skroz korekt. Pošto je to stvarno skupa emisija i licenca i sve, ja sam rekao, ako napravim nekad velike pare, ja ću za moju dušu odkupiti barem još jednu sezonu te emisije, barem još jednu sezonu da odradim na bilo koji, mislim, na kojoj budem televiziji bio, verovatno, pošto ću biti... Ali zvaće se Sam protiv svih da ne bi ispalo da sam ja danas pogrešila kako se zvala ta emisija, nego da sam predvidela. Ne izađem na crtu, nego Sam protiv svih. Da me kompenzuješ. Da kažeš, to je Tamara znala još tada, 2015. Ima smisla, da. Eto, stvarno mi je to želje i o tome sam razmišljao pola puta. Pinkove zvezde sada uživam. Što kažu mnogi koji gledaju, kaže, tačno se vidi da uživaš dok radiš tu emisiju. Stvarno uživam. Ali to je ozbiljna privilegija životna. Raditi stvari u kojima uživaš, biti zbog toga cenjen, respektovan, uvažavan i na sve to plaćen, mislim, to je onako stvarno privilegija. Da, neko je rekao skoro, nije poenta ono kad se kaže radim ono što volim. Kaže, nije to prava stvar, nije to poenta. Poenta je voleti ono što radiš. Jeste. E, a meni se to dešava... Kao i u tvom slučaju... Pritom, ja kad sam počinio Pinkove zvezde, ja nisam toliko voleo što to prihvatam.
Ja to najiskrenije priznajem. Tog trenutka nisi bio potpuno siguran? Pa nisam bio. Ulazim u nešto što je trebalo bude pandam ovim zvezdama Granda na taj fazon. Meni je žena izgovorila jednu rečenicu koja me je ona u zadnjem trenutku prelomila, koja mi rekla, ali Milane, to nikad ne može da bude, dok god si ti tamo, nešto drugo, nešto što nisi ti. Ti ćeš dati ton i pečat tome. Jeste. I ja sam stvarno, mislim, od puno ljudi dobijam takve komplimente. Evo i ti si mi rekla malo prije da tvoja majka je to rekla. Ja stvarno, to kad mi kažu, ti stvarno si dao neki pečat toj emisiji. I identifikovao si emisiju sa samim sobom. Ja sam znao da ću ja da dam neki pečat, ali stvarno nisam... Očekivao ovoliki efekat. Da, da. Jer ovo je već identifikacija Pink Zvezda i tebe. I zato sam se bojao. Međutim, eto, stvarno je Pinkove zvezde su dobile jedan totalno drugi imidž. Imidž kakav sam ja, u stvari kakav nisam ni mogao u najluđim snovima da poželim. Ali upravo je dobio taj, znači neka publika koja bukvalno, ono, nikad nije gledala takve emisije. Da, i ono što je meni najinteresantnije kao gledaocu pričam, forma je već viđena. Ti si uspeo da nam od forme... Ne mogu da kažem samo ja, to je bilo nepošteno. Žiri i ja, stvarno je žiri... Slažem se. Stvarno je žiri bio sjajan, perfektan, nakačio se na dobro... Da, bila je dobra sinergija, jednostavno među vama to dobro funkcioniš. Nakačio se dobro na to moje, između sebe, i to je stvarno bilo sve fenomenalno i evo, ja stvarno jedva čekam sljedeću sezonu. I sve to što mi na trenutak pomislimo da je u pitanju konflikt između tebe, žirija ili međusobnih članova žirija, sve je u stvari samo dobra zabava i samo dobra sinergija. Apsolutno nema razloga da brinemo. Samo dobra. Ma čak i kad dođe, mi ne glumimo ni te svađice. To nije svađe, svađe. I te svađice kad se desi, one su prave. Ali to su svađe kao što ti posvađaš sa svojim detetom, sa svojim mužem, sa svojim drugaricom u svakodnevno, mislim, normalne stvari. Zato što su, pre svega, oni u žiriju svi prijatelji, pa smo sad svi zajedno postali prijatelji i naravno da u jednom programu živom, pogotovo toliko dugo, dolazi do raznih konflikta u mišljenju, u ovom, u onom. Bez želje da demistifikujem celu lepu priču o Pink zvezdama, ne mogu da propustim priliku, je li vam naporno nekad? Mislim, delo je da to traje dugo, da puno radite. Znaš šta, kad snimaš... Ono što mi gledamo na kraju je samo finalni proizvod ogromnog rada. Desi se. I bilo je par emisija kad smo ostavili do 3-4 ujutru zbog i tehničkih problema. I onda je stvarno... Čak ja, moja žena kad gleda emisiju, ona tačno kaže, jel je si ovoj emisiji, jeste ovoj emisiju možda snimali do kasno? Ja onda pogledam... Već vidi po vama. Da, ja onda pogledam... Setim se, kažem, jesmo, kaže, tačno se vidi po tebi. Ona po meni to prepozna. Pa dobro, poznajete toliko da može da proceni. Mislim, to obična publika, mislim da ne može, da možda neko i može, ali ona tačno vi kaže, tačno se vidi da ste ovo snimali do kasno. Ostavi to traga, naravno. Sigurno. Cijelo ovo priče, eto, i s razlogom da kažemo da i to što nisi postao pilot i ne živiš od letenja, nego živiš zbog letenja, je dobar rezultat svih događaja koji su te pratili. Želim ti puno uspeha u tvom radu. Hvala, Tamara. Čega god da se prihvatiš, da budeš tako beričetan i uspešan kao do sada. Dobro, da ti kažem nešto, i ti si pokazala da si talentovana za mnoge stvari. Ovo će te iseći, a da, ne možete i da uživo, da. Moraju da uzvrati malo. Hvala ti puno što si danas odvojio vrijeme za emisiju za Beograd. Stvarno mi je bila čast i prijelo mi je da malo te predstavimo i ovakvom... I mogu ti reći da dugo nisam prijatni intervju radio. Najiskrenije ti ovo kažem. Ovo da mi snimite obavezno. Hvala ti još jedno. Hvala i tebi.